Dobar dan, dobri momci, gdje ste, dobar dan, gdje ste, vidi koje majce, čoveče, šta se radi, kako ide, šta se radi, momci da pozdravim i vas, čao, kako ide, gledao sam juče onaj video predstavljanja, svaka čast, bit će to dobro, da vidimo šta se događa, gdje si vre burazeru, puna sala, brate, a bit će ozbiljno. Ljudi, pre svega, velika čast što sam pored Burazera koji je napravio video svog života. Dakle, na Back to the Basics kanalu pogledajte predstavljanje onih momčina i pogledajte šta Jaški radio. Fešta, After Effects, a dobri premijer, kombinacija jednog i drugog. Mnogo dugo je trajalo. Znači, ono, oči ispadaju. Pokidao je, brat. Bacite pogled, obavezno, ozbiljna priča. Ko NBA kad se predstavljaju igrači bukvalno, za All-Star. Bukvalno. To je to. Ste vidjeli ovo, ljudi? Humanitarni šta je fora? Možda izvadiš Soma Dimzi, možeš ovako po 20 da daš drugima 30. Ubaci, brate, mnogo. Samo što više nam žali. Da, ne, to je, znači, vidi ću da vidjeti. Da ću im primjer, on je to nego jedna kao pao. Došlo je do zamene dresova. Sigurno možete pretpostaviti da je ovo moj dres, a vi znate da je ovo njegov, tako da to je to, ali ja moram biti obučen u ovlašćeno lice, znaš. Iz ove linije su samo takmičari. Upišete se po rangu koji ste bili i prilazite mi jedan po jedan kada vas pozovem da kućate cenu. Na vrhu rang liste Uroš Šašković. Pročitaj broj. 3. Drugi Nikola Rakitić. Broj. 13. Ima je Uro Šašković, imam 29 godina, dolazim iz Obrenovca i treniram nekih 10, skoro 11 godina. Ime, prezime, koliko imaš godine, koliko se dugo baviš kalisteniksu? Ja sam Nikola Rakitić, imam 26 godina, street workoutom se bavim 12 godina, a kalisteniksom 4 godine zadnjih. Šta misliš o svojem narednom protivniku? Mislim sve najbolje, prejak je, potrudit ću se, daći sve od sebe. Šta ćeš da radiš sa nagradama koje osvojiš? Nisam razmišljao o tome, došao sam ovdje zbog druženja, da testiram sebe, šta bude. Sve, brate, upucaj u sve. Nešto što nisi rekao o sebi u prethodnom klipu? Nisam za sve. Nisi rekao se stidiš kamere. A govor si, brate, dobro priča. Ok, Burazer, ime, prezime, koliko imaš godina i koliko se dugo baviš kalisteniksom? Zovem se Milan Pašićan, imam 33 godine, dolazim iz Novog Sada i kalisteniksom se bavim prilike 8 godina. Šta misliš o svom narednom protivniku? Pa mislim sve najbolje i mislim da je jedan od jačih momaka koji radi pun i mislim da sam dobio baš onako protivnika kojem bi trebalo stakmičar, će bit će podjednaka borba. Ja mu želim sve najbolje, vidjet ćemo dole šta će se desiti. Korekt. Ko na Wimbledonu znači? Da li imaš taktiku za takmičar? Imam siđen i pobjede. Pa dobro, tako. Čemu si najbolji, u čemu si najlošiji? Pa sve podjednako radim. Nema nešto da bi sad izdvojio da mi nešto loše ide ili da mi nešto slabo ide. Sve radim podjednako, trudim se maksimum, pa vidjet ćemo. Uglavnom možda te težine, jer to ne radim baš te rep max, ali ovako sa slabim kilažama radim sve tako da mi smo špiti. Zagrevamo se polako, evo ga Kinez već se žali, kaže brate ja sam puno barista. Ne znam da li od toga ima nešto još uvek, u svakom slučaju nije ništa podelio, a žali se. Sad ćemo da vidimo, brate, znaš nešto? Ja sam mislio da imaš lajnicer. Ti se ne takmičiš, brate. Ja sam mislio da imaš lajnicer. To je to, Burazeru. Još uvijek traje koja su dogovaranja, planovi, standardi i sve ostalo. Dosta traje, ali brate, nadamo se da će da bude strava. Samo što nismo počeli. Idemo! Birani ste, dakle vas 560 tu da pratite ovo, dakle hajpujete, sad kad ja kažem PTTB Kali Battle Cup, a vi kažete i šta poradite samo, kad ja predstavljam njih i to, ja bih vas zamolio, tako će biti živni, ispršti cijela stvar bolje, mi ćemo ispršti bolje, okej? Okay? Ćao ljudi, dobrodošli u PTTB Kali Battle Cup, prvo kolo, ovo je duel između Jovana Mastilovića, The Outlaw i Predraga Petrovića. Skip 16 kg, dodatih 15 ponavljanja. Sklekovi sa dodatih 20 kg, 25 ponavljanja. Iskoraci sa 2 kettlebella 16 kg, 30 ponavljanja. Neutralni zgip na karikama 20 ponavljanja. Dijamant sklek 40 ponavljanja.
i 20 burpija za kraj. Idemo pre! Znate pravila, znate sve što treba, jel tako? Pružimo ruku, pružimo ruku. Braćo, pogledaj, želim vam puno sreće. Glava ili pismo, ti si bio bolje plasiran, ti biraš glavu ili pismo. Pismo. It's a pismo, eh? Biraš studiju, kinez ili zvaj? Ovo ne spoznatno. Tako treba da krene. Krećemo za 10 sekundi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, idemo! Bravo, Jovane! Sjajno i neizvesno, ono što treba da znate jeste da Jovan ima preko 20 kg više, ali ovde igra ulogu i sreća, tako da naš pobjednik je Peđa Petrović! E, ljudi, nikad nisam bio voditelj ovako pred publikom, ali mislim da je ovo bilo dobro, mislim da nije bilo loše, da se publika uključila i da će sada bude super. U svakom slučaju ljudi baš dobro reaguju i ono, mislim da je to jako važno na ovakvim stvarima, pogotovo što smo izabrali 50 ljudi, da oni negde dođu i to sam im i rekao i super je, stvarno, odlična energija i ovo su sve dobri momci, dobra ekipa. Koje su to mrge burazeri, a? Zatrveneo nam se Kinez, brate, crveni Kinez. Muči ga ovo u nameštanju. Ne da je dobro, evo ga, u toku je poslednji battle, mislio sam da neću stići da se malo osunčam, međutim, idemo da vidimo šta se događa za kraj, a onda malo na sunce. Toga ljudi, kraj ovog divnog dana, gotivno je bilo skroz. Zanimljivo mi je bilo da se nađem u novoj ulozi, a to je voditelj. To mi je nekako skroz dobar trip, još lik na koga je trebalo da se ugledam, onaj što vodi Strand Wars, gotivac totalni i on je u suštini glavni hit tog takmičenja. Tako da, bilo mi je zanimljivo, bilo mi je gotivno da malo hajpujem ekipu. Upoznao sam sjajne momke koji su baš dobri, nisam očekivao da su toliko dobri, bez vezanja. Tako da, sve je dobro, ovo je bio jedan divan dan. Vama hvala što ste bili uz mene i evo vam jedne pouke iz ovoga. Razvijajte nove skillove, radite ono što niste radili ranije, izlazite iz zone komfora, jer mislim da u tome poenta života. Na kraju krajeva, ako ti život brzo prolazi, to je verovatno zato što ti svi dani liče jedan na drugi. Ako stalno radiš neke posebne stvari, putuješ na neka posebna mesta, radiš nešto što inače nisi, upoznaješ nove ljude, to ti u suštini život čini sadržajnijim, a samim tim si u fazonu da je duže trajao, zato što se nekako više jedinstvenih stvari dogodilo. Eto neki pouke. Pozdravljam vas drugari i da malo da uživam i da se spremim za sledeću nedelju, ona će biti jaka. Pozdravljam vas. Ćao.